Banatski kulturni karavan je na svom proputovanju stigao i do Srpske Crnje. Ovo je po 22. put da je na ovakav način prezentovana kultura, umetnost i vinarstvo i vinogradarstvo iz ovog dela naše zemlje. Istovremeno je to i predstavljanje grada Zrenjanina i opštine Žitište, kulturnih i turističkih potencijala i povezivanje s umetnicima i vinarima i vinogradarima iz drugih mesta. U rodnom mestu Đure Jakšića karavanu se pridružio i Rodoljub Boškić, umetnik. Pomozi mi ujutro da se setim svega ono što sam noću mislio o tebi i ono što smo nekad pričali zajedno. Pamćenje mi je ugroženo tvojom šutnjom, ne uzimaj mi sve. Ostaje bar Varko od tebi. Ne boji se života ni ljudi, boji se samo da me se tvoje srce zasitilo. Zaklonimo straha pred novim danom, odgovori šta se je desilo sa svojima našim izvečne zauvek svojim rečima. Zaboravio sam se radovati svim mojim nadama potonulim u tebi, svim rekama nadošlim od tamara tvojih, razbijeno gledalo mojih iluzija, oteraj strah tugom nad tugama. Otpustio sam da te veže uzase, da ti vratim sigurnost, očaju nad očajima, bit ću ti zaštita i uteha, umjesto prezrenog i odbačenog, ne negiraj da me ne voliš, čutajući od tvojoj izdaje, tugo moja. Izgledalo je kao sasvim obično veče, ali ne lezi vraže kako to neko reče, jedan poziv je promenio sve i više ništa nije kao pre. Grliš mi je ljubiš uprko svemu, sa puno alkohola si ubio tremu, sve ovo vreme si mislio samo na mene, dok su pored tebe bile neke druge žene. Progutao si svoj muški ponos, poželevši da sa mnom produbiš odnos, ližeš so za tekilu sa moje ruke, dok mesec sa neba posmatra slatke muke. Tvoj i moj svet su jedan na sveta dva, tu negde si ti, a tu sam ja, a šta će od nas biti na kraju, na to samo zvezde odgovor znaju. Hteo bih da ti napiše jedan stih. Zarobljen između orkanskih visova, posle svih neuspeha i svih kiksova, pokriven posljednjim tvojim danom. Kao patina na novčiću staro sećanja su mi umotana tobom jedinim pretranom što ga nosim sa sobom. Neću da gledam u grobišta, neću da vidim stara guglišta, neću da gledam nove senke u raju, neću da se vratim staro običaj. Hoću da pitam Mešu i Ivu, zašto te još uvek osjećaš živu, hoću da pitam Tolstoja i Janu, zašto te osjećam kao živu ranu. Neću da živim u novoj panici, neću da se vratim staroj navici, neću da vidim kako ptice umiru pevajući, neću od tebe ni vidići. Iako nebo nema miljenike, čim ga pogledam, vidim tvoje slike, hteo bih još jednom tebe, hteo bih zauvek tebe i te misli. Opraštam sebi, a kako i ne bi, posle puno vina, ostala sam fina. Opet uobičajeno razglabanje, osmeh na licu, redovno stanje, sasvim polako ostatak pića sipam u centar sopstvenog bića. Gledaš i pričaš nešto obično, ne doživljavam te nimalo lično. Između nas velika bela linija, možda drugi put budem finija. U letu palim cigaretu iz oka sjajnih blista, ostavljam potencijalnu metu i odlazim potpuno čista. Idem kući brzo ko strela, niko nije kriv, sama sam htela da izbegnem izvesno stanje i mirno odem na spavanje. Jetra odraslog zdravog čoveka može da preradi najviše 200 grama etanola za 24 sata. Naravno, ni u kom slučaju ne smemo u toku jednog dana da popijemo toliko alkohola. To bi moglo čak da bude i pogibeno. Ukoliko bismo popili jednu buteljku vina, podmirili bismo trećinu potrebe za energijom svog bazalnog metabolizma. Za ljude koji se bave lakšim poslovima,
To bi bilo dovoljno za podmirenje četvrtine potrebe. O ovome moramo voditi računa, jer iako se deo energije unete kroz vino troši i za zagrevanje organizma, preostali deo može dovesti, ukoliko se i dalje normalno jede, do pojave prekomerne telesne težine. U prilog tome ide činjenica da vino dodatno otvara apetit. Dakle, ukoliko pijemo više od 3-4 decilitra vina dnevno, moramo korigovati, odnosno smanjiti unos hrane. Pored toga treba jesti hranu sa niskim energetskim sadržajem, bogato vitaminima i balančevima. Dakle, meso, ribu, postno mlečne proizvode, voće, crni hleb, povrće i salate. Integralni hleb iz obere pahuljice su posebno značajni, te sadrže vitamin B1 koji je neophodan za razgradnju etanolova vijeka. Posebno pitanje na koje ljudi često traže odgovor je da li poluslatka i slatka vina goje. Da podsjetim, vina sa sadržajem šećera do 4 grama po litru nazivaju se suvim vinom. Ona koja u sebi sadrže 20-30 su poluslatka, a ona sa više od 30 grama po litru su slatka vina. Pritom, mora se uzeti u obzir da čaša slatkog vina ima manje šećera u sebi nego slatka kafa, a pogotovo manje nego komad kolača. Dakle, vino ne goji. Kako se ponaša alkohol kada ga unesemo u organizam? Sa njim se sve dok ne dospe u jetru ne dešava apsolutno ništa. Proces prelaska alkohola iz vina u krv počinje još u ustima. Preko sluzdokože usta, pa dalje na svom putu kroz organe za valjanje, sve do debelog creva, alkohol pronalazi svoj put do krvi i putem nje do celog tela. Bitno je da znamo da već oko 20% alkohola može da pređe u krv, čak i ako ga ne popijemo, već ga samo držimo neko vreme u ustima. Da se ne prevarite nekad. Koliko će brzo alkohol da pređe iz vina u krv zavisi od više činilaca. Od jačine vina, njegove toplote, da li je belo vino, ružica ili crveno i da li je premušavo. Iz kuvanog vina alkohol brže dospeva u krv. Ugljen dioksid iz šampanjca i premušavih vina doprinosi bržem prelasku alkohola iz vina u krv. Na svu sreću ne pijemo šampanjce tople. Inače bi nam zadovoljstvo trajalo veoma kratko. Šalu na stranu da dodamo da tanini iz obojenih vina utiču na sluzdokožu i usporavaju prelazak alkohola iz vina u krv. Naš najbolji saveznik u borbi protiv brzog dejstva alkohola je hrana. Ona ume i do 3 sata da odloži usvajanje alkohola i da time nama da priliku da bezbedno stignemo kući. Ja iz Niša, Mara iz Niša. Volili se priključiti više. Fedručili ceo dan do podne, zapustili vinograde rodne, zapustili kuće i imanja, poželili nešto bila. Poželili obala i reka, tuđi baka i deka. Jednog dana meni Mara piše, Facebookiti ja ne mogu više od Facebooka s popadne muka, mi treba prava puška ruka. Da prstima napravići ranu, sve jureći više po ekranu. Uđi, izađi, zatori, otvori, kao da im višu mozgu zbori, prosledio, znači, premesti, prebaci, neočekivan odgovor servera, sve ovo pobogu nervira. Dobro došli na Face, unesi lozinku ako želiš da pogledaš sliku, opcije pronađi prijatelja. Ma šta je ovo zbija? Nudiš sliku, nameštaš pljuvo, ja sva mokra ti vedraš na suvo. Meni treba pravi ruski dasa da mi stavi ruke oko pasa. Trebaju mi panične večeri uz obalu dok krišćite peri doviđenja, virtualni druže, čeka pravo sa mirisom duže. Nema više Mare iz Niša, razbio sam i ekran i miša, ljubomora steže kao muka, sad je beli neka tuđaka. Travu u koju svi vozači neredno duvaju. Kladim se da nisam mnogo popio, trudim se da odlučem pažnju pričajući o svemu i svačemu i na svu sreću u jednom momentu spomenem čvorke i štetu koja mi možda baš u tom momentu prave po vinogradu. Čvorci, toga kod nas u Karlovcima nema. Ispostavlja se da saobraćajac potiče iz familije koja je u Karlovcima imao vinograd decenije. On je prvi koji se time ne bavi. Ali lagano ga uvlačim u priču. Jata čvoraka su sve veće i veće i on u jednom momentu prinese meni namenjen pisak svojim ustima i dune. Požurite gde ste pošli, govori pakujući mrsku spravu. I što pre se vratite u vinograde da vam te beštije ne pojedu mnogo grožđa.
Svojim očima sam gledao u Čurugu kako su za kratko vreme obrali jedan mali vinograd pored puta. Koliko saobraćajaca ima u Srbiji i koliko od njih ne pije vino. Sigurno manje od pola promila. Da li je sve to samo imaginacija? Da li se dešavalo? Da li se dešava? Da li je on zapravo tu? Ko je on? Zašto su povezani tako kako jesu? On je dao nekog drugog sveta. Nešto što se teško da opisati. To se samo osjeća. Zahvaljujući njemu su nastala moja najbolja umetnička dela. Dolaze njegove reči, filmovi, oči, telo. Uvek se vratimo jedno drugom. Nisu imali potrebe da se vraćaju jer nikuda nisu mi otišli. Tako je bilo i ovog puta. Tužan sam. Proći će. Znala je da će proći. Doći će. Znala je da će doći. Idi sa mirom i ljubavi u svet senki i budi dete svetlosti. Budi ljubav. Danas si mi lek za dušu i radost za vid koji te vidi svu u belo. Ćutim te. Kao nikada ćutim, kao nikoga. Ćutim. Samo te ćutim i uživam. Kraj. I kažu, ujutro je vino olovo, u podne srebro, a uveče zlato. Opet jedna naša stara poslovica kaže, ludi se biju, a pametni vino piju. Ko pije vino ne poznaje njegovu štetnost, ko ga ne pije ne poznaje njegove koristi. Japanska poslovica. Vino je na stolu ono što je cvet vrtu, sunce voćnjaku, a ljubav srcu javinja. Ono širi miris, stvara raspoloženje, oduševljava. Stoga ga treba biti nežno, s poštovanjem i zahvalnošću. Francuski. Ko se svakodnevno kupa u vinu, na kraju se i utopi. To je nemačka poslovica. Meni nepoznat je rekao, od svega što stoji na jednoj nozi, najbrža mi je vinska čaša. I opet, jedina prilika kad ne treba piti vina je kada ga nema. Kad se jede može da se pije, a ne mora, a kad se pije obavezno mora i da se jede. To je opet naša narodna poslovica. Ivo Andrić je napisao rečenicu, recite gospodine, da li ste upoznali čoveka koji se nije sreo sa vinom i koji njemu baš ništa ne duguje? Profesor Slobodan Jović, naš poznati etnolog, kaže, umeti piti znači umeti živjeti. Pijenje je kao jahanje, ko ume, daleko stigne. Još jedna konstatacija, veliki nemački pesnik Johann Wolfgang von Goethe je rekao, život je suviše kratak da bismo pili loša vina. Hvala. Kaže, starac je sedao sam u sobi i gledao neke slike stare, prisjećao se onih dana kad je sa puškom u rukama za slobodu borio se. I tako je bilo, pričao. Za slobodu bori se tad jer domovini dužan je svako, a domovina nikom. To se zna. A sada ga kao poštuju mnogo, orden je njegovo vrte u krug, je malo pred crkvom prosio, a sad me hladno i dršće ko prut. Ali nije mi žao, kaže on, za domovinu opet ja ću uraditi. Domovini dužan je svako, a domovina nikom, to se zna. Starca iznesoše mrtvog iz sobe. Prijatelji njegovi već su tu, pričaju kako dobar je bio, u suštini da je lud. A na groblju već spremna raka čeka, za koji trenutak on će u nju na grobu umjesto ime napiše čovjek od mramora. Čovjek od mramora. Banatski kulturni karavan je gostovao sa svojim programom po bibliotekama, klubovima, kulturnim centrima, lokalima, otvorenim prostorima i naišao je na odličan prijem. Stalnu postavu čine Bogdan Bogdija Kukolj, pisac iz Žitišta, Maja Pandurov, spisateljica i multimedijalna umetnica iz Zrenjanina i Dragiša Živković, vinar i vinogradar iz Zrenjanina. Nakon Srpske Crnje karavan nastavlja put i u vencu liparskih gradova.